E, što je donio? Pa donio je taj, ne znam kako ga kažem, taj... neku energiju, neku posebnu energiju koju je cijela ekipa pripoznala. Jednostavno, stali smo svi skupa uz njega i uz Juricu Golemca, pomoćnog trenera i... Naravno, nećemo zaboraviti Juricu, da. S tom energijom jednostavno nosi nas ovako. Da.